Dobro veče, dobrodošli u veče sa Ivanom Ivanovićem. Večera sa vama, THCF. I Zeina. Zabavlja vas Ana Štajdohar sa bendom. Sada VDII, vaš domaćin, Ivan Dobre, ja, koliko smo, tri puta sam silazio danas na ovom snimanju. Nevjerojatno, moramo to promenim. Zato što ja sam programiran da samo jednom siđem, drugi put se već znojim, treći put katastrofa. Čisto da znate zašto je hladno u studiju. Šali se, to je neko glupo opravdanje. Dobro, krenemo nešto vezano za sport, za sportiste, može? Hvala, divni ste. Nikola Jokić je izjavio, svi mi Srbi u nekom trenutku pomislimo da smo Novak Đoković. Osim njega, on pomisli da je Zvonko Bogdan. Meteorolozi, pahulje nam stižu brže nego što smo mislili. Polarni vrtlog juri ka nama. Desit će se ono što nismo imali 10 godina. Fer izbori, šta? Mora da su fer izbori. A? Meni deluje kao da smo sve drugo već videli. Ne znam vama. Šalim se, dobri su izbori, nema sada bude jaka. Nemoj da bude sam donao svoje navike sa nove ovde. Svi nokti... Izvinjam se. Sivi nokti. Je li neko od vas ima sive nokte? Niko nema sive. U novinama piše sivi nokti su glavni manikir trend ove jeseni. Eto, Bane, još nijansa svetlije i tops. To je to. To je to. Jedna zabrinjavajuća vest, polovina mladića u Srbiji potpuno je aseksualna. Al bar da su za knjigu. Nego ni to. Ni to. Dugo sam razmišljao da li to treba me zabrine ili ne. Ali ako uzmem u obzir da sam ja stariji muškarac, meni je okej da su mlađi nesposobni. Ako tek uzmem u obzir da sam otac dve ćerke, ja seksualnost ne želim da vidim uopšte. Kod mladih muškaraca, ako me razumete. Ali ovo me zabrinulo kad sam ja bio mlad muškarac, ovi što su imali problema sa seksualnošću, uglavnom su bili odlični džaci, imali sve petice. A sad ni to. Ja nemam pojma šta da savjetujem mojim mladim. Šta rade uopšte? Jer zna neko neko, evo, ti si mlad, relativno. Jel sve u redu? Jeste. Knjiga ništa, teretana ništa. Ima mali teretane, a? A knjiga... Šta više ubija seksualnost kod muškarca, knjiga ili teretana? Dobro, okej. Naslov u novinama. Evo za koliko je prodato najskuplje parking mesto u Beogradu. Za minut. Opšta tuča na trgu, penzioneri se mlatili šahovskim figurama. Takozvana velika rokada. Marima. Još jedna vest, mladim pastirima se nudi plata od 1800 evra, pa čak i pretplata za TikTok. E, a nekada su mladi pastiri bili zadovoljni samo sa ovcama. Ali sve se menja. Sve se menja. Još jedna vest, Filipinci će od sad lakše dolaziti da rade na Balkan. On nema smisla, ima potima i sve poslove Pakistancima. Ja ne znam, to je neka diskriminacija. Da li u vašem kraju Pakistanci voze autobus? Da, svuda, tako. Pakistanci, Nepalci, Hindusi i sad će Filipinci.
I nikom nije palo na pamet, da li su ti ljudi ikada u životu vozili autobus po snegu? Ne, samo kažem, nema se uzbuđujete. Izbegnite najčešće greške u uređenju interijera kuhinje. Naprimer, kauč pored šporeta na kome spava deda više nije u modi. To je čao. To je čao. Medved otvorio vrata bez problema pa uleteo u automobil. Eto, a ona ne može nego mora ja izlazim svaki put. Mada ako ćemo realno, ja mislim da najveći problem sa ženama i vratima je zatvaranje vrata. Evo, koliko ima muškaraca ovde, vam se desilo nekad riba izlazi iz kola i... Jel da? Nemaju osjećaj uopšte. Znaš šta ja kažem? Kam, izvini, imaš frižider? Pa imam što? Pa vežbaj, mamu ti. Vežbaj. Svaki dan vežbaj. Kako da zaštitite kožu od stresa? Probajte kao Bane, finim slojem prljavštine. Naslov u novinama, pseća mafija hara Srbijom. Don Corleone. Pošika... Ma. Pošika krastavaca iz Srbije na hrvatskoj granici poslata na uništenje. Dobro je Sergej Trifunović i prošao. Mislim, ovo je, Bože, da... Mada ja moram da priznam da kad sam prošao tu vest, jedino o čemu razmišljam je kako li Hrvati uništavaju krastavaca. U Srbiji je rekao da broj gnezda belih roda. A Ana Brnabić najviše voli da miriše bele rode. Polovina. Kao što sam već rekao, polovina mladića u Srbiji je aseksualna. Bitniji su im bicepsi nego spermatozoidi. A ovi kojima su bitniji spermatozoidi, oni su homoseksualni. E, jebiga, vidi da vam kažem nešto iskreno, pošto ste u većini žene. Jeste htjele da peru veš, da peglaju, da idu u prodavnicu, da hrane decu, da menjaju pelene. To sve ubija seksualnost kod muškaraca, eto da znate. Znači, to je, iskreno vam kažem, majke mi, malo je nas koji možemo jedno i drugo. Ali, razmislite malo, pa ne možete da ih... Terate ih da budu žene i posle se žalite. Svinja ubila jednog starca, a drugom odgrizla testise, a treći starac je bio u fazonu, završao je u foru što pre. Završao je ovo, razumno. Ja ne mogu slušam ovo. Zamisli da si prijatelj jednog od tih staraca i da treba zoveš njegovu familiju da javiš šta se desilo. Kao, dobro dan, tetka Vera, čika Mila nije imao nesreći. Ju, šta je bilo? Svinja mu odgrizla muda. Mora mršu. Niko ti ne bi verovao, ne bi ti verovao niko. Niko ti ne bi verovao. Ne? Ne. Autobus u Beogradu oborio stariju ženu. Nije ga videla, mislila da je kiosk s vršlama. I onda jadna... Anksioznosti i depresija su najzastupljenije tegobe kod zaposlenih u Srbiji. Dok su anksioznosti i depresija najzastupljenije tegobe kod nezaposlenih u Srbiji. Kakav... Da... Kakav efekat na organizam ima ovsena kaša koju često jedemo za doručak? Namršten si i jako se lakše prazniš. Uopšte nije... Zanimljiva činjenica. Ako si javna ličnost, a posjeduješ neukižen objekat, to može da znači samo da još uvijek nisi prepoznao energiju predsjednika Vučića. Vlast razmišlja o vraćanju vojnog roka, pa Nebojša Krstić na svim televizijama priča o svojim vojničkim danima i moli Boga da vlast ne odluči da legalizuje prostituciju. Rogati gušter se brani od predatora tako što mu krvare oči. Čovek se na isti način brani od programa TV Prva. U Nemačkoj postoji muzej hrkanja. Postavka je dosadna, ali ne možeš da zaspiš. U Holandiji su napravili stazu za bicikle od recikliranog toalet papira. Staza je dobra, ali je nezgodno kad je nestane. Da.
Lokalni moćnik u Bosni i Hercegovini pobedio na izborima iz zatvora. Eto, dobra ideja za našeg predsjednika. Ne kažem ništa loše, ne. Ne kažem ništa loše, samo nabacujem ideje. Malo brainstormujem. Tele sa dve glave iz Kentakija prepalo narod. Pa možda u Kentakiju, ajde da ga vidim u Čačku pred prvomajske praznike. Vidim tu, batice, da preplaši neki. Oni samo promene u jelovniku teleće glave u škembetu. I čao, zdravo. Mi bacamo, a Danci od toga prave biznis. Da nisu mladi na školovanju. Ozi Osborn priznao da se vratio porocima. Jer ko bi ga drugi onakvog prihvatio nazad? Realno. Dubrovnik pod opsadom zbog dolaska Zelenskog. Došao i Vučić. Opsada Dubrovnika i dolazak Vučića. Šta može da pođe naopako? Realno. Šta može da pođe naopako? Nekoliko dana po stupanju na dužnost meksičkog gradonačelnika ocekli glavu. I dalje je bio inteligentniji od beogradskog. Vesti iz budućnosti. Gledate Vesti iz budućnosti za 11. oktobar 2034. godine. Tomislav Nikolić postao je direktor kineske svemirske kompanije, nakon što je Boris Tadić iznenada odlučio da sebi skrati direktorski mandat. Tomislav Nikolić, koji je sedeo na stiroporu ispred vrata kompanije, postao je novi direktor. Bas Skela počela je sa radom. Dve godine nakon što je gradonačelnik Beograda Aleksandar Šapić srušio most Gazela, uvedena je skela koja će autobuse prevoziti preko Save i time je ponovo uspostavljen autobuski saobraćaj iz Beograda prema jugu Srbije. Poljoprivredno dobro Rio Tinto Heljda je ove godine oborilo rekord po uzgoju Heljde. Kompanija posluje u poljoprivredi već 10 godina, od kada su kupili zemlju u dolini Jadra, ali nisu uspeli da otvore rudnik, pa su se opredelili za poljoprivredu. Direktor GSP-a Muhamed El Hamad je izjavio da se protivi ideji da se 100 srpskih građana primi na mesta vozača autobusa. Jedva smo uspeli da ostvarimo dobru komunikaciju sa našim kolegama iz Indije i Pakistana. Sada bi uvođenje srpskog jezika zakomplikovalo sve, izjavio je El Hamad. Nekadašnji predsednik Narodne republike Kine, Xi Jinping, postao je direktor srpske svemirske kompanije sa sedištem u Vraniću. Već prvi dan na poslu zadužio je teleskop Skywatcher 76-300 mini i svesku na široke linije, u koju će upisivati svoje zapažanja. Gledali ste vesti koje će biti. Da. Jedna zanimljiva vest kaže, ovaj umetnik svaku pukotinu popunjava mozaikom. Pa Vulin bi bio koma u zole na Oplencu. Inače, jako lepo izgleda, ne znam da ste videli. Rupe, ono i on napravi neki mozaik, stvarno gotivno. Potpuno neverovatno, sigurno će ga neko izbaciti iz Beograda. Jer mi ne volimo lepe stvari. Mi hoćemo da bude sivo, eventualno plavo. I to je to. Marija Kilibarda odvela bebu kući. Kaže, plačem od jutra do mraka, a beba u fazonu, pa šta ja da radim? Šta ću ja da... Dajte jedan veliki aplauz za moju koleginicu Mariju koja je postala mama. Srećno, Maro, srećno. I ja imamo karte za koncert. Regionalna pop zvezda Hari Matahari pevaće Beograđanima 16. i 17. oktobra u MTS dvorani. Bane ima tributa po dve karte, podelit će vam. Znači imate mtsdvorana.rs i na blagajni MTS dvorane možete da kupite. A Bane tributa po dve podelio. Čekaj, deliš karte njima, a muvaš devojku iz prvog reda. Kao za Kačo Gajtana. Znaš, kao ja, izvini. Naslov. Bratislavu Gašiću se sprema sudbina Nebojše Stefanovića. Jadan čovek, morat će da živi sa mlađom ženom, troši milione i niko da ga ne dira. Pa da li će da izdrži to? Stvarno. Aleksandar Šapić je izjavio povodom nove boje autobusa GSP-a. On je rekao, bit će Nemanjićko plava. Tako je, kao što su i bili autobusi u vreme Nemanjića. Ne bude da... Ba ne, gde ti onaj štit Nemanjića koji nosiš na posao? Stavio si iza negdje. Dobro, posle da poljubimo, molim te, ne bude da smo... Ne bude smo neke izdajnice, znaš. To je moglo na onoj televiziji, na ovoj... Se zna neki red, znaš. Razumeš? Šapić poručuje da plava boja ima više simbolike za Beograd. Pošto je Beograd, pa odatle, normalno.
Niko ne razume čoveka. Aleksandar Vučić je rekao, ne stignete ni da popijete zero kolu u vozu, a već ste u Novom Sadu. Pa jesi probao da otvoriš konzervu? To hoće da... Mnogo brže ide, mnogo brže ide. Mnogo brže ide. Šapić je predložio da Savska ulica postane bulevar kralja Aleksandra I. Karađorđevića. Tako će Beograd imati dva bulevara kralja Aleksandra i jedan bulevar kneza Aleksandra. Spavaš li mirno Google mapu? Spavaš li... Znaš kogod za što ona ti nudi, kao ćeš da... Srbija je dobila investicioni rejting. Ili što bi mi sa Blica rekli, pa daj bilo kakav rejting. Dnevnik malog Aleka. Dragi dnevniče, najavljen je kontrolni iz hemije. Lekcija o litijumu, pa sam odlučio da izostanem iz škole i zbrisao sam u Nemačku. Tamo me je dočekao teča Šolc i isto propitao o litijumu. Ali tamo odgovaram kao da sam na baterije. Pre odlaska odrežao sam u školi nadahnut govor kako idemo napred i da to ne može da se zaustavi. Jedino ako idemo preko bilo kog mosta u Beogradu, tad se malo zaustavi. Nastavnici u školi se ponovo nešto bune. Ne samo da im nisu dovoljne male plate, nego im smeta i što dobijaju batine u školi. Čista razmaženost. Sve u svemu, stalno neki problemi. Da. Ja mislim da vlada i prosvetni radnici treba malo da razmišljaju, da kažem, dvosmerno. Okej, ovi ljudi hoće veće plate i treba da ih dobiju. Ali bi država mogla da doda, recimo, neke časove preživljavanja kod specijalnih jedinica naših. I onda bi prosvetni radnik razmišljao, dobro, možda mogu se odreknem malo plate, ali da me nauče kako da preživim, da me ovi ne ubiju kad dođem u školu. Šta mislite o tome? Sigurno, vidim da se slažete, to je to. Ko nije tu ko nastavnik kad te nije išao u školu, Ne znam šta da kažem, mnogo mi je žao prosvetnih radnika. Moram da priznam da mi je njih stvarno žao. Majke mi, mala para, velika odgovornost na tebi, treba da proizvodiš generacije i generacije od kojih ćemo svi da zavisimo. Tuku te svaki dan na poslu i na kraju neće da te plate. Takva je situacija sa prosvetnim radnicima. Realno, prosvetni radnici doći da idu na trening da markiraju ovim MMA borcima, uzeli bi veće pare za iste batine koje dobijaju i ovamo na poslu. Nije smešno, znam. A šta ste uradili da im pomognete? Da li je neko od vas rekao detetu, nemoj da biješ? Tata, udario sam nastavnika, šta je uradio? Tako ide, realno. Tako? Molim vas. Ali dobro, u svakom slučaju ja podržavam prosvetne radnike i njihovu borbu za veću platu i borbu za goli život, ja bih rekao. I mislim da im svi to dugujemo, eto. Predsjednik Vučić kaže, na društvenim mrežama popularni i oni koji ne zaslužuju da dobiju prostor. Izgleda je video Vesićev TikTok. Da, nema drugo objašnjenje, znaš. Važna vest, predsednik Vučić najavio je tešku nedelju. Srećo, mi se emitujemo petkom i subotom. Dobre. Siniša Mali obukao je kapetansku uniformu i seo u kokpit aviona. Jer kad se bude bežalo, svako dodatno mesto će značiti. Svako dodatno. Dobro da ne bi bilo neke zabune i tako dalje. Od kad smo došli na Blic televiziju, uveli smo novu rubriku koja se zove Žurnal. I ta rubrika pokazuje našu ljubav i privrženost predsedniku. Za razliku od onog vremena kad smo radili na Novoj, kad smo bili malo skrenuli iz puta ovde, od kad smo se vratili, stavili smo Žurnal i sada svi znaju da smo na pravom putu. Žurnal. Predsednik Vučić je primio u posetu predsednika Ujedinjenih Arapskih Emirata, šejka Mohameda bin Zajda, i tom prilikom je izjavio, on u Srbiji ima svoju drugu kuću. Ima, predsedniče, prelepu kuću na vodi. Predsednik Aleksandar Vučić izjavio da Srbija prvi put u istoriji ima investicioni rejting. Ovo je velika vest, dragi predsedniče, sada država može da investira i u plate nastavnika. Vratio se i hit tweet na Pinku i predsednik Vučić se vratio u hit tweet. I to je naš utisak nedelje. Mislim, hit tweet je Pinkov utisak nedelje, a predsednikov povratak je naš utisak nedelje. Možda je sud presudio da je Pink ukrao emisiju, ali naš sud je da je predsednik uvek dobar na televiziji.
Da. I vreme za biser nedelje. Biser nedelje, ove nedelje je jedna tema vrlo zanimljiva. Kako su novinari ujedinjeni kada prepoznaju temu i kada imaju istu emociju, to onda stvara jedan zid koji ništa i niko ne može da probije. I najbolje je kada svi novinari misle isto. To je tradicionalno gledano najbolja situacija za svaku zemlju i za svako društvo i da vidimo kako to kod nas izgleda. Da vidimo, alo... Puše ko Turci, ne vade cigarete iz usta, Đilas i lažni ekolozi zagadili nedeljice. I onda ovi iz opozicije kako puše. Iako ima boljih snimaka kako oni puše, ali sad... Idemo dalje. Sasvim drugačije piše Informer. Puše ko Turci, ne vade cigarete iz usta, Đilas i lažni ekolozi zagadili nedeljice. Ista slika. I onda konačno neko ko je smislio ipak da malo to drugačije napiše, a to su novosti. Puše ko Turci, ne vade cigarete iz usta. Đilas i lažni ekolozi zagadili nedeljice. I onda ima slika kako oni puše. I ja mislim da je ovo dobar pravac. Ja samo predlažem da nema potrebe uopšte da postoji toliko novina. Ima jedan naslov, uradite neku push notifikaciju da nam svima stigne na telefone. Ja nemo se lažemo da bija, nemo što da organizuje. Okej? Okay? Svima nam stigne puše kod Turci, baba. I nema razloga trošite pare na druge novine, jedino treba Blic da ostane jer mi smo potpuno drugačiji od drugih. Večeras imam sjajne goste sa nama, THCF i Zeina, za 3 sekunde ovde. I vreme je za moje prve goste večeras, posle punih 10 godina kod mene u emisiji THC Familija. Dobro večer, momci, jeste dobro? Dobro večer. Fenomenalno. Hvala mi na pamet, znaš što sam rekao, posle 10 godina kod mene u studiju THC Familija, recimo da sam rekao posle 10 godina kod mene u studiju THC, bilo bi potpuno drugačije shvaćeno. Pa da. Pa sigurno. Da. Ne kažem da ne bi bilo istina, samo kažem da bi bilo potpuno drugačije shvaćeno. Da. Šalim se. Bliže nam se koncert, izlazak albuma, a iza nas je, ako se ne varam, 20 godina benda, jer to je krenulo 2003. Tako vi ćete je. Možda sve zajedno da obeležite sada, ja nemam pojma kakav je plan. 20 godine je bilo prošle godine, ove godine je 21, već smo, što se kaže, prošli 20. Što sad idemo na 30. Onda slavite 21 godinu ove godine i to je to. Pa da. To je kao ono, pravno povezano. Sad možemo da pijemo, naš prošli. Da, sad ne treba driver's license u Americi. U ovom zapadnom sistemu, to je to. Da. Jeste dobro, kako ste? Super. Brate, u pripremama ozbiljnim oko koncerta, nikad više ono, medijski, što se kaže, propraćenosti i angažovanja, tako da... Kako to vama pada, ja ako se dobro sećam, vi niste neki preveliki fanovi sad tu da idete, gostujete po emisijama. Da. Pa. Čako lako, sad ste krenuli, yes. Da ste skapirali biznis, konačno. Od prilike ide to s godina. Velika je stvar, mora da se ide po medijima. Hvala što si nas ugostio. Uvek vi ste braća. Hvala. 10 godina je dug period kad smo bili, svašta se izdešavalo u tom periodu, postali smo roditelji. Pa evo, sad smo se prisjećali, to pre 10 godina, evo viš, niste bili roditelji. I vi ste došli, promovisali ste album i tu ste te godine, ta godina je bila krizna. Vi ste te godine razmišljali da kao to je to, više ne možemo se bavimo ovim. Da, bilo je napisno. Mi smo imali taj neki kao koncert na Kališu i te 2014. već treći album, već smo na pragu 30. i ono je bilo kao nešto, nismo bili zadovoljni kako je to izgledalo i mi odlučimo da prestanemo se bavimo. Međutim, Raško Katić je tada igrao za Zvezdu, tu je bio po kraju i... Klincima smo njegovim davali neke diskove, majice, šta god. Zove sa priprema, tad je bio Diamond turnir neki i kaže, ajde, oni Bogdanović, kao, ajde da nam uradite neku stvar, znaš. I mi, vrate, ono, naravno, odmah u jedan studio pišemo, u drugi studio snimamo, odmah im šaljimo, međutim, taj koncert se dešava među vremenom. Mi smo njima poslali, oni su bili, a, braćo, super, ali ništa se ne dešava. I mi to veče tog razočarenja, to je dve nedelje pred finale, mi vrate odlučimo, ali ne, ali pazi, ono, duboka depresija, baš depresija, ono, s roditeljima saopštavamo, oni kao prvi put u životu, kao šta vam je što? Kačimo mikrofono, klin, plašimo, to, ono, baš smo bili u depresiji. Ali što je još zanimljivo... Peglate košulje, kravate. Da, ono, ali što je još zanimljivo... Ali što je još zanimljivije, mi sad u svojoj toj depresiji kuliramo tu po kraju i gledamo u klađi sve te utakmice i oni počnu da gube prvih dve, tri utakmice i ono ide prozivanje, a,
kamperi, maleri, šta ste pisali, ovu krš pesmu, šta vam je. Međutim, prođemo mi grupu nekako i kreće ono Kalinićevo zakucavanje, ono, 20 razlike Grke, pa ajde, kao Grke smo razvajali, sad dolaze neki Brazilci, šta će tu da bude? Zgaze oni i Brazilce, dođu Francuzi, Raduljica, ono, neka odbojka. Brate, nama telefoni počeli se usijavaju. A šta je ovo? Kakav pesma? A oni nas sve vreme pozdravljaju iz slačionica. Znaš, ono, stave ruke i kaže Bogdanović jednom trenutku, kaže, stani, stani, kao, samo da pozdravim kao braću iz THC što su nam dali pesmu. A Đorđević se okrene i kaže, šta, to neki sponsor? Jeste, da, to je. I kako su zove. Ne, legendarno, stvarno. Mi ne verujemo, ne verujemo. Ne smo se oprostili od svega. A još jača stvar oko toga što se to dešava tu u našem kraju ispod Skupštine, znači balkon je tu. Mislim, mi smo svedoci kao deca svih onih dočeka. Ja, dočeku ste vi izvodili to, ako se ne verujem. Brate, mi... Tako je, mi dolazimo, ono, znaš, Stefan priprema jedno 25 flaša rakije. Tako je. Međutim, dolazimo na sporedni, na sporedni ulaz i ovi kao, pa dećete s rakijom, bre, u Skupštinu. I tu slučajno portir Sima oduzme 25 flaša. Tako je. Da, nije na ovo. Međutim, pojavi se tu jedan lik koji nas poznava dok smo mi bili klinci, repovali po Domu omladine akademiji. Boža, legenda, i kaže, što ćete vas dvojica ovde? Šta vam je to kao? Pa, brate, repujemo gore, naš, kao, košarkaši, ono. Ajde, bre, upadajte, kao, to su naši, ne. I onda ide to legendarno, ima tu snimak, poslali smo kad mi izlazimo tu na binu. Znaš, vidi se da smo onako malo nabrekli od depre, ali to je energija. Suzne oči, znaš, ne verujemo, ne znamo šta nas oni nam kače medalje, ono, skačemo, ložimo se ceo kraj, baklje, barjaci. Mislim, ne znaš kako ti opišem, i danas kad pričamo o tome, ono, bukvalno emocije me preplave. Pa, znaš kako, ja mislim, sad već ima mnogo više sportista koji su doživjeli balkon nego izvođača, a pogotovo repera. Jest. Mislim, realno, znaš, imao si, ne znam, Mika Kostić je jednom pevala himnu, toga se sećam. Mislim da je neko bio izveo i orgazam onih godina kad se pevalo igra rock and roll cijela Jugoslavija. Tako je. Ali vi ste sigurno, ja mislim, jedini reperi koji su to. Jest. Ne znam, posle sad, ali neko bio, ali... Ne, bio je sindikat bio, ali... Posle, ali tad u tom trenutku... Pa oni su bili otpisani. Ja se sećam i televizijski da ti nešto kažem. Ne samo što je reprezentacija bila otpisana, nego RTS, inače, koji je prenosio uvek te dočeke. Vrlo je konzervativno to da pustiš rap grupu, da nešto peva. Da, danas. Zbog imena. Iako se sjećam, tad su i Teša i Miljan su vodili program koji su tada radili na TV Prva, Pevate vi. Znači, sve nekako bilo kontroverzno. Bilo je čudno, ali generalno bilo je malo i van kontrole, jer smo počeli sa igračima da se penjemo na samu ogradu balkona. Tako je. I tu je već bilo onako pravi zen, to da vidiš, ovi ljudi nije im dobro, blede, menjaju boje. Međutim, mi se ono držimo se za majice, znaš, kao, nemoj dole ne da neko padne. Ne znamo da smo mi srećni u tom trenutku ili oni, znaš. Pa, dobro, da. Mi smo neka euforija koja krene. Svega, da naš, i to kao, to je baš trajalo, ali zanimljivo je posle što mi njih dočekujemo dole, oni silaze ni stepenice i mi im sad delimo rakiju. Aha. Ali uopšte ne shvatamo ni mi, ni oni da sad izlaze pred medije. I oni se izlaze kao s rakijom. S rakijom. Ja mislim, to niko nije zamerio. Znači, vi ste tada uspostavili ovaj trend koji će doći do svog vrhunca tek na dodeli bronze. Od prilike. I tu su izašli... Nije, na dodeli zlata 2028. 28. Tad misliš da će ti izaći s flašama? U LA-u ne, pa ta će ti izaći sa flašama i sa zlatom kad osvoje. Dobro, sad su izašli sa rakijom u sebi. Yes. Ne, to je možda jedan od najjačih koje sam ikad vidio. Da. To je kao ona mema, znaš ono kad klinac treće mesto slavio. Ne vidi, ja dok sam gledao preko dana Twitter, ja sam razmišljao, znaš kao proslava i ti kao ja... Ujebite, dodela, kao ovi će budu pijeni da dodele. Meni je to odmah palo na pamet. I onda kad sam ih video da ulaze u dvoranu, bio sam u fazonu, to je to. Jeste, ne. Ovo je narodu bolje nego zlato. Slavio sam njihov uspeh ove godine kao da sam tamo s njima. Ja sam osjećao sve što rade, bukvalno ono, gospoda. A neku su energiju pokazivali sve vreme, znaš, ne možda ih ne voliš. Jeste. I nepravedno su izgubili, oštećeni smo. Ja sam rekao kumu, gledao, ja sam pratio sve to i video sam kako se Ameri spremaju i prave dokumentarac. Nešto kao Jordan o Last Dance. Netflix radi, da. Tako, i tačno sam video po njihovom isfoliranom ponašanju da oni idu na taj američki fazon. Gluma. Ali mi smo im tako pokazali zube i svaki čas. Gluma i steroidi. Za nas je to zlato. Bar će nešto da bude zanimljivo u tom filmu. Da. Polufinalna utakmica. To će biti, da. Trhtali su. Verujem da će da. To će biti zabrinuto. Ali dobro, bit će prilike. Ja mislim da recimo u LA-u nešto da uradimo. Čekaj, vi pravite već pesmu za to ili...
Kao remix. Ja znam da je Bogdan je vaš veliki fan generalno, ne znam za ovu pesmu. Bogdan je bratina, da. Da, i ovaj, on je kapitan, nadam se da će biti i tada. Jer red bi bio da uradite ovaj, neku novu neki stvar. Neki LA remix. Vidjet ćemo, ako možete budu tražili... Možete da ostavite išli refrena da promijete reći. A umjesto Đorđevića da pojavamo Pešića. Recimo, ako ostane Kari Selektor, da. Ili da smislite nešto. Znači, trebuće... Dubacite Jokića, strofe sve. Kari Pešić. Dobro. Radili ste pesmu, bili su ovdje ljudi iz Megdana, vi ste deo ekipe te, ako se ne varam, radili ste muziku za... Yes. Mislim, čak i da smo vas pominjali, da smo vas pozdravili. Yes. Brat Aleksa Balašević je došao kod nas u studiju, prvo nas je zvao, kontaktirao, onda je došao kod nas u studiju, fenomenalan tip, stvarno dečko, yes. Skroman, jako. Iznenadio nas je time što je zna našu istoriju celu, sluša nas od kad je bio klinac, sa Ćaletom je ono, slušao nas, naše pesme. I izrazio je baš veliku želju da se mi budemo ono, kako se zove, na njegovom filmu, na njegovom prvencu, što su mi to obe ručke prihvatili. Nije nam strano da radimo te namenske pesme za filmove. Pa dobro, da. A i bilo nam je drago. Znači, to su jedine nagrade koje mi kao reperi ovde možemo da dobijemo, jeste upravo taj kako se zove, moment kada dođe neko ko je bitan u nečemu ili ko nešto radi i ko ti da pravi respekt i priliku. I to su stvarno jedine nagrade, ovde ne postoji to kao... Da, nema. Zvali na sunčane skale ove kao... Nemamo. Na Beogradsko proleće. Da, znaš, kao mesam. Nemamo ta priznanja. Ali vidi sad da ide da vas pitam mimo plana potpuno. Šta mislite, da li nama negde u ovoj zemlji možda i nedostaje jedna manifestacija? I te kako. Makar jedna, znaš, gde će da bude lupom, kao što je bio mesam ili kao što je bio još bolje Oskar popularnosti, što je bio, znaš, gde pokriva i televiziju i muziku i uopšte show biznis, znaš. Nekako... Da, samo da ne radi kovertica, eto, to je. Pa misliš da podmićivanje to? Pa ne, da bude realno, da pa, bude nekako glas publike. Da, ali to je uopšti strah za bilo šta u Srbiji pa, što dobro, se organizuje, da. Znaš. Pa, mislim da se... To se podrazumiva, znaš. Mislim da se izgubio čitav taj moment recenzije albuma, moment gde na neki ozbiljan način se pristupa muzici pa se razmišlja zašto su Bore i Stefan tako to napisali. To dobije neku težinu, sem samo od toga da se kaže da smo mi uložili 20.000 u spot i da smo lepi. A da li je pre bilo tako? Da li vi kad ste počinjali... Ne mislim na nagrade, nego... Diskutovalo se, pretpostavljam, niste uredništa. Bili jedini, bilo da. Je neko, pa kao, jeste, znaš. Jeste, bilo je uredništa, sad nema uredništva. Jeste, bilo je, ali mi to možda nismo zakačili, više smo to gledali na TV-u, znaš. Da. I kao, možda smo malo gledali kako je to nekad bilo kroz neke dokumentarce, pa mi to onda tako deluje kao da je bilo ozbiljnije organizovanije. Da. Međutim, mi smo totalno jedna generacija koja je onako morala sama da se izbori za svoje i mi smo tek sad... Ko spada u vašu generaciju od repera, ajde kažemo? Pa, mi smo baš neki prelaz. Mi smo prelaz između sindikata VIP-a i kako to. Se zove Petkopija, da. A tu smo bili, pa koga bi mogli, ajde, Unija, to su momci iz Novog Sada, Vanšat iz Niša, to Cobi. Je, Cobi je da. Naša generacija. To je ta generacija. Mi smo tu neki međuprostor uhvatili, ono prelaz iz tog old skula do nove škole. Ja, Cobi dosta dobro uvatio taj prelaz za novu školu. Cobi je brat najjači. Cobi je najjači. Cobi će, ako se ne vrame tako, Cobi će da bude na koncertu. Jeste, bit će gost. Smo rekli, 9. novembar u Hangaru. Tako je, 9. novembar, Hangar, i meni Luka piše će biti i Gazda Palja i Cobi. Jeste, još neko. Oni su s nama od početka. Cobi je bukvalno od našeg prvog albuma tu, Gazda Paju isto znamo od prvih pesama, tako da je to negdje bilo prirodno da oni budu naši gosti. Šta je sad bila je ova neka priča sa Ajsnim Grutinom, što je, ovaj, znaš, kao ko je reper, ko nije reper. Kako je rekao da su ovi mladi momci električni džogani, ne znam kako reći. Pa ne, Ajsi tu negde, Ajsi tu to. Ja ne bih tako da, ja se saglasam da to nije rep, ali ne bih sad išao toliko daleko. Ne, da, ne daleko. Yes, da, ali smisli, ima po... Ali ja se slažem sa njim u tome, znaš u kom smislu. Ipak mora da se na neki način, bez obzira da li radiš sad komerc ili šta god, mora da se baštini taj original hip-hop moment. Znači, mora da postoji album i da reper sebe izražava kroz stihove, rime, mora da postoji taj moment to da mi vidimo neki smisao. Tako je, da vidimo ko si. Da daš neku težinu, znaš. I, sve... Tebi dobro ide. Bez. Da, kao da daš dobro težinu. On je kao mnogo rima. I ja bi dao težinu. Ali, vrate, znaš, to je taj moment sa kojim se slažem. Znači, jer hip-hop kultura je ipak jedna širok pojam, znaš. Kao od oblačenja, od stila života, muzike, svega. Znaš, nije to baš samo kao striktno kao pišeš rime i i naš, tako da u tom nekom smislu juriš lovu slažem. I juriš dobro, nekako sam ja dobro, ja sam se nešto kao spremao i pokušavao da nađem sve te stilove
I video sad imaš rap, imaš hip hop, imaš trap, imaš, ne znam, ovo, ima 5-6 flow. Afro trap, svašta nešto jeste. Da, nisam mogu zapamtiti, na kraju sam digao. Jeste. Ali rap mi je jasan jer je moja generacija negde prvi put to konzumirala, ja sam 75. Rap je temelj svega. Jeste, mi smo zakačili kao početkom 90-ih, 91. taj inostrani. Tako i, je. I probao sam čak i da seti, bio je neko i kod nas ko je to radio u to vreme. Pa Gru, recimo. Ne, da, ali ne, pre Gruja je neko bio. Gru je 94. kao eksplodirao. A ovo su bili neki momci, zaboravio sam ime benda, koji su postali godinu dana i povukli sam. Aha, aha. Who's the best, Robin Hood, Budweiser. Tako, nešto, Budweiser. Eto, i njih smo slušali kao i hvatali ove strance. Da. I dobro, onda su nas ocekli od sveta jedna 10 godina. Da, smo, pa smo izgubili. Ali u suštini, znaš, taj rap i autentični hip-hop uvek donosi neko životno iskustvo koje uglavnom jeste sa ulice, ne nužno kriminalno. Znači, to su obična deca odrasla na ulici sa, sa običnim socijalnim problemima koje svi imaju. Jednim originalnim načinom da to izraze, jer ipak ne može svako završiti muzičku školu i da ume da peve i da svira klavir. Evo ga čovjek za recenziju. Da, ne moraš da budeš ukucan da bi bio reper. Možeš da živiš. A da treba recenzija za album, ja sam da nešto. Praviš. Ne, ne, lepo si to objasnio. Apsolutno ne mora. Nego, znaš, mi reperi patimo dosta od ega i onda, znaš, mora da... Kao, znaš, na ulici nemaš mnogo toga pametno da vidiš, znaš, uzori su ti malo drugačiji. Da, dobro, ali ja mislim da mnogo pametnog možeš da vidiš. Pa naučiš iz tih iskustava. Što je opeglano, kao što bi svi voleli. Pa da, ali više te ta iskustva. Što je pokojni Prele rekao, ulica je jedan veliki univerzitet i tu možeš svašta da naučiš. Jeste, pa ko nema para za pravi, može tu da nešto se doškoluje. Da, se, da se primjer preporučio. Ali da ste razmišljali da možda, ja, mene to, znaš, imao sam prilike da upoznam sve te klince. Da možda njihovo biće u stvari jeste, to su sada takvi ljudi. Ovo čemu oni pevaju, to je ono što njih zanima, što oni žive i kako oni mere sve. Jeste. Znaš, Gucci, Prada, dobra bulja i ja sam skapirao da je to to. Slažem se, ne, ne, možda slažem. Jeste. Znaš, možda jeste. Ajde da ne budem grešan, ovaj Smokey Mordenjana se sviđa, recimo. Jeste. Ali on je reper, on je pravi. On je ono strictly hip-hop. Da. Znaš šta, jeste tako, to je malo i taj moment preslikanog momenta sa tog kao nekog američke scene. Ali opet ne do kraja, znaš, jer kao tamo ako se desi neka frka kolegi reperu ili ne daj Bože od strane neke brutalnosti policije, šta god, cela scena se digne odmah, znaš, kod nas je malo tići u kafiću za sve stvari koje... Aj, malo je do publike, realno. Znaš, malo je do slušalca, do publike. Ti kad izbaciš nešto ozbiljno, možda ne razumeju, možda im to nije kao šta sad ovi pričaju, a kad im daš nešto pliće, oni to razumeju i kao, ovo mi je... Ali dobro, to je večna, ja mislim da je to večna borba u autoru. Jeste. Apsolutno. Kapiraš, ti hoćeš da kažeš ono što Absolut. Misliš i osjećaš i onda sad ako oni ne razumeju, ako ti sad kreneš da im se ulaguješ ili da to prilagođavaš, ti gubiš ovaj svoj pečat, a tvoj pečat je najvažniji za tvoju... Jeste. Mi smo baš to i doživjeli. Mi smo ono, i dalje radimo hip-hop albume koji su ono, obrađuju ozbiljne teme i neke naše unutrašnje nemire, mire i sve ostalo. Naravno. Ali isto tako smo skapirali i način da se dođe do para, da radimo komercijalnu muziku i da upravo jurimo striktno ono, slušaoce, tu neku širu masu koja sluša tu muziku i trudimo se da u tome budemo dobri kao i u ovome. Naravno. Tako da na svim poljima... Ali je tu negde taj balans zapravo najvažniji. Balans je najvažniji. Da bi mogao sebi dalje da gledaš kao naš ono... Tako je, brate. Nismo izgubili sebe, to je najvažnije. Mora da se... Mora, naš mora se... Ja imam tu ovaj... Imam jedan savjet ako vas zanima. Ja kad imam nastup i kad nešto kažem foru i niko se ne nasmeje, ja budem u fazonu sa seljaci. Da, kao nisi shvatili. Ja budem u fazonu do njih, vrate, nije do mene. Nikad nije do nas. Ja sam super. Nikad nije do nas. I to je dobar pristup da kažem, strašno je korisno za samopouzdanje. Kad pogledate ovih 20 godina, kako biste ih ocenili? Naprimjer, od 1 do 5? 10 plus. 10 plus. Da. Pa ne, stvarno... Ne, mi smo uspeli, znaš. Kako sam se nadao, dobro sam se udao. Ne, mi smo uspeli, brate, znaš, i to je najlepše od svega. Skromni smo jako u svemu i ovo što nam je Bog dao i ovo malo, što je za nekoga malo, nama je mnogo i stvarno uživamo u tome, u porodici, u uspehu koji smo dobili. Pošto put kad smo se videli, niste imali porodice. Nismo, tako. Da, nismo. Šta se tu desilo umeđu vremenu? Poženili smo se, da, imam dve čerke, on čerku. Bravo. Čeki se najjače stane. Yes. Najjače stane. Ajde, Kimi. Evo, veliki pozdrav za njih. Pozdrav svima, da. I poljubci. Volim vas, sate.
Da. Tate, toliko vole čerke da ja moju vodim na posao. Da, da. Može radi, mi ćemo jednu ne, dana. To je najveća, da. To mi je najveća slabost generalno. Yes. Pa, ja mislim da je to, vrati, imam neku... I snaga. Imam neku snaga. Teoriju i o tome, znaš, ako vas znam. Da, pa kažem. Mislim da čerka je jedina žena u tvom životu koja te iskreno voli takvu kakav si. Da. Majka mora te voli, rodila te, praktično nema izbor. Da. I da si najveći smrad, šta će žena, razumeš? Žena te voli jer ipak si malo lago kad si se udvarao, predstavlja se da si bolji nego što jesi. Apsolutno. Tako? Da. Nisi pljuvao na ulici, nisi vređao nikog, nisi psovao. Da, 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 da. I onda, a samo ćerka te voli tako, ono, integralnom izdanju, da tako kažem. Jest. Bez obzira šta god da uradiš, ona će te uvek voliti, osim ako se baš ne potrudiš da te voli. I mislim da je to tajna ustava. Istina. Da, na, još su nam mala deca. Škarca niko da. Ne voli u životu, brate, iskreno. Volite samo... Ne, ozbiljno ti kažem, šta? Posle ćerki, u fazonu sam, hoću još jedno dete, ono, radit ćemo, ima vremena, Bože zdravlje, sad sina, kad gledam... Samo da je ovaj štirić iskreno, ja sam u fazonu kad bi imao devetoro dece, devet ćerki. Nikad sina. Da, da, da. Majke mi. Samo ćerki. Nikad, samo ćerki. Ta ljubav, ta neka... Ne znam, nekako, znaš, ti kad imaš ćerku, ono... Znaš, kad imaš sina, na primjer, nisi baš siguran da li će ti menja pelene kad da. Dođe dan. Da, da. Znaš, kad imaš ćerku, siguran si da nećeš biti napušten. Doživio sam da mi dete od godinu i po dana došla sam kući da me ovako zagrlila ovako i rekla, vojim te. Pa da, si to nikad, ti radio nekad to čale. Pa to ti kažem. Da. Tako da u tome je baš jaka snaga. Mene moj čale morao pita kad si imao 35 godina da li jel me voliš, kao da bi mu rekao jednom u životu. Da, da, da. Ja sam mu rekao da. Nisam da. Rekao voli. Nisi rekao voli, da. Još jedna stvar kod vas koja je vrlo zanimljiva i koja mogli bi da kažemo da vas karakteriše i da je negde sastavni deo vaše karijere, to je veliki broj humanitarnih akcija u kojima ste učestvovali. Ja znam dve koje se ističu, to su Srbi za Srbi i Trojka iz bloka. Da. Nekako uvek ste tu i uvek učestvujete na svaki mogući način koji vam pada na pamet. Da li, kako biste sad mogli da motivišete i druge ljude da se priključe tome i ok, želite, budete dobri i tako dalje, ali mora da imaš nešto čim ste toliko u tome? Pa najviše nas je najviše povuklo iskustvo putovanja gde smo direktno se suočavali sa nemaštinom. Da. Nismo naš poriv nije bio to kao ajmo da se uključimo u nešto, nego smo sa Srbima za Srbe obilazili Kosovo i Metohiju konkretno. Viđali smo sve i svašta, stvarno. Mislim, upoznali smo dečka iz Zubinog Potoka, dete koje bukvalno nije znalo šta je igračka. Veruj mi, uopšte nije preterivanje, znam, filmovanje. Da. Nije znalo šta je igračka. To je bio takav šok, ono, emotivni da ti prosto ne možeš da... Znaš, to toliko te spušta na zemlju da je sve nebitno. Ljudi koji žive južno od Ibra, to jest u Metohiji, višedetne porodice, znaš, ono, to je prosto jedno takvo iskustvo gde je prosto onako, onda u to ulaziš iskreno. Naravno. To vidiš. Trojka iz bloka je nekako super oblik, zato što je to bilo šutiranje trojke, to je nekako ono, basket, rap i to. Jeste, ide, tu smo dosta modeli programe i to. Znaš, mene su često zvali, ja sam uvijek bio u fazonu, mogu da dam lovu da ne igram basket, molim se. Je stvarno je jadno, vrati. Dobro, bilo je šutiranje kao samo. Pa sve, pa da viš mene patuljka debelog, kao. Da. Daj da pomognem, brate, ne bi se blamiram. Da, mnogo gotivna priča. Je, super akcija, divna. Mnogo gotivna priča, tako da to je to. Znaš, nezahvalno je, brate, kad si u poziciji nekoj da ti se kao pričaš, to što ti kažeš, mi. Mi smo ovo, mi smo ovo, ali s druge strane, opet imaš i odgovornost kad si neka javna ličnost, znaš, da skreneš neku pažnju, jer ipak ako smo reperi i ako smo pravi reperi u tom nekom smislu, znaš, i ugledamo se skroz na tu neku geto priču socijalnu, mi moramo da dignemo glas za neke nepravde. Ova represija koja se sada dešava je upravo ta nepravda, jer mi lično znamo, pošto smo obišli to svaki selo i zaseok na Kosovo i Metohiji, znamo da su to dobri ljudi koji sada pate. To je nekome koji je u Raškoj na 20 km. Nama je možda na 300, a njima je na 20 km. To su neki naši ljudi. Ja moram da priznam da je svaki... Ja sam bio nekoliko puta dole, nosio sam humanitarnu pomoć sa navijačima Zvezde dok sam još smeo sa njima da idem. Da. To je dok su oni hteli da me vode. I bili smo to Kosovska Mitrovica i malo okolo. I preporučio bih zaista svakome da bar jednom ode obavezno na Kosovo, da vidi kako to izgleda, da vidi šta je realnost i da porazgovara sam sa sobom šta će osjetiti u tom trenutku. I da ode u manastir i da porazgovara sa monastirom. Neko biće, da, je. Neko biće jedan manastir. Znači, uopšte... Da, ne mora sve. Znači, kako su naši ljudi sada, ono...
jednostavno, da jednostavnije ne može biti. Odeš, obiđeš manastir, prespavaš i sutra se vratiš na vest. Popričaš sa našim ljudima. Upravo to. Da viš malo kako žive, kako im je. I sama činjenica da dok, ako hoćeš da obiđeš manastir ili bilo koji spomenik, prolaziš kroz naoružene vojnike sa kalašnikovima i tako dalje, i tako dalje. Čitava ta scenografija je nadrealna. Znaš, nadrealna. Evropa kao nije Evropa. Taj moment kad ti prođeš onu kapiju i ulaziš u manastir Dečane, odjedan put neki mir. Do tada tenzija, ne znaš gde ćeš, šta ćeš, ko će. Potpuno nevjerojatno kad pređeš kapiju kao da je... Kao neka druga dimenzija, da. Kao da si na nebu. Jeste, kao da si na nekom. Tako da baš to je eto taj neki najveći povod u nama. I sad, do duše, kako radimo već 10 godina, aktivno svuda, repujemo ono, svaki vikend, više učestvujemo idejno, znaš. Iza kulise, pa, dobro, ono... Vrbujemo ljude, ono, i kao, znaš, sve se uvek pozivamo ljude da se priključe bilo koji humanitarnoj organizaciji ili akciji, jer to i hrani dušu, i lek je za dušu, i za sve... To nas dovede do jednog pitanja, šta je patriotizam, koje je najskuplje i najkomplikovanije pitanje u Srbiji u ovom trenutku, jer mi se čini da je najveći naš problem što u stvari svi imamo različite verzije patriotizma u svojim glavama. Znaš. I sad, evo, kad razgovaram sa vama, ja bih pomislio da ste vi zapravo primjer patriotizma. Isto to mislim za svakog čovjeka koji plaća porez u ovoj zemlji, živi normalno život. Apsolutno. Gaji decu s nekim načelima kako treba. S druge strane, ispada je da je patriotizam samo neka ekspresija, galama, mržnja prema nekom drugom. I tu sad negde mislim da je naš problem, ne možemo se dogovorimo i onda najmanje imamo patriotizma u društvu u ovom trenutku. Jer ovi koji nisu u ovom fazonu galame misle da je blam biti patriota ili da to podrazumeva neko desničarenje. Reći ću ti jednu priču. Kad smo počinjali 2009-10. Da idemo na Kosovo i Metohiju, sećam se jedne priče, da li hoće da ne lažem sada, u svakom slučaju Metohija je u pitanju. Dolazile su upravo te neke organizacije tadašnje iz tog doba, patriotske, jeli, koje su ono, dođu iz pijanče jedno veče, napišu grafite, ono, Kosovo je srce Srbije, da ne pričam šta se sve tu ispiše, i odu. Hrabro odmazda, i odu hrabro. Odmazda dolazi već sutradan. Da. Ruši se srpsko groblje, ruši se. To je isto bila jedna velika ali škola. Ali odmazda je po onima koji tu žive. Tako je, po onima koji tu žive. Dole. Tako da lepo si to rekao. Mislim da je bukvalno ta vrsta patriotizma to da budeš dobar čovjek prema svojoj porodici, da... Buš najbolja verzija sebe. Pa recimo jedan od oblika patriotizma jeste i da možda babinu i dedinu kuću obnoviš. Da možda ne... Znaš, jer mi ne zapustiš, tako jer mi ne nestajemo samo sa Kosova. Posadiš se pošljivo, ne. Tako je. Da. Po obodima Srbije, po selima nas je sve manje. Ja samo da kažem opravdanje za mene, ja ne, mislim, moji su iz Beograda i onda... Nema veze. Ti si 10. generalno, znaš. Pa nisam, ne. Nikad nije kasno, prazne kuće, ima da se kupi za male pari, jedno i manje, 2 sari. Gora, druga mi je Vojvodina. A još ne znam šta sa ovim... Iz Hrvatske smo u stvari došli ovamo. Da. Odande su nas protjerivali 2 puta, znaš. Da, da, da. I evo sad sam ja 3. put došao tamo, u fazonu sam 3. put i Bog pomaže. Dobre. Ne, ali ozbiljno. Babu da su nas protjerivali odande, znaš. Pa jasno, da. Ali ovaj... Ja sam se vratio i krstio sam dete tamo i sve to. Bravo. Mislim da je moje pravo, znaš, da budem gde je meni lepo. Apsolutno. U svakom slučaju, sad smo otišli s pričom na jednu drugu stranu, ja ću da zapakujem razgovor ovako, da ljudi dođu 9. novembra na vaš koncert. 14. oktobra izlazi album koji nismo ni spomenuli u ovom našem razgovoru. Tako je. Anđeli ulice. Anđeli ulice, prvi rap album THCF, bez jedne psovke. Neki rap radijski album, da kažem. Šta radite? Pa evo, malo smo uzbiljili, sazreli smo. Da, ne, prošli album smo bili u fazonu bez dlake na jeziku, daj priče imamo tamo. Međutim, ovo nam je baš bila želja da bude jedan čist album. Dobro, lepo. Da možeš se slušati porodično u kolima kad voziš decu. I obrađene su isto neke teme. Obrađene su ozbiljne teme, ali kao na jedan dobar način. Pozitivan način. Anđeli ulice, tu je neka naša nova ekipa koja se vrzmo po studiju, Akaš, Anđela, Sona, Hami i Happy. Tako da, jedna mlada, sveža ekipa i mi zajedno sa njima trudimo se da dajemo neku platformu tim nekim novim ljudima. Izlazi album kao dobro zagrevanje pred koncert. 14. oktobra album, 9. novembra je koncert. Šta smo rekli, Cobi i Gazda Paja. Cobi, Gazda Paja, Fox, Tompe. I ja pozivam sve da dođu, a poslušaju je 2 momka patriote, dobre momke, isprne momke iz ovog grada.
Možeš da deliš neke karte, ali imaš hoću tu... Hoću, ako imaš karte, si kome? Imam. Koliko, daj Banete, Bane ima karte. Koliko karte, ali pišu nešto, kako, ali ide, ali ima neka varijanta? E, vidi, ako hoćeš ti možeš da nam pošalješ i mi možemo podelimo karte u sledećoj epizodi. Ili si sad poneo? Može. Ne, nisam sad poneo, možemo preko maila, možemo da... A to, šta, kako smo se dogovarali, pošalji tri puta po dve karte, to nam je neki standard. I onda Bane izabere u publici kome to deli. Može, super. Bane, tako da ako vidite čudne ljude na svom koncertu, to su sigurno ovi kojima je Bane. Koje Bane izabrali. Mnogo hvala što ste bili moji gosti, želim vam sve najbolje. Hvala tebi što si nas ugostio. Ruvajte. Hvala puno. Ja ću dođem ako budem 9. novembar, možda neki dan kad mogu da dođem. Voleli ako bi, bilo bi nam drago. Naravno, dobrodošao. Ako budem nešto popio, Bože moj, šta drago. Apsolutno. Tako? Nema problema. Hvala vam najljepše. Hvala. Ostavite sa nama, dolazi nam Zejna. Ti si Bane moja lutkica. Ali večeras imamo gostima još jednu lepšu lutkicu od tebe, a to je Zejna! Sama sebe da hvalim, ali evo, možeš i ti. E, vidi, sad si na idealnom mjestu, zato što u ovoj emisiji ja hvalim ljude kao da su mi platili za to. Mm-hmm. Ba dobro, tako i ja sebe hvalim, kao da mi neko stalo. Ali vidi, ja ti kažem nešto, ako ti sebe ne hvališ... Neće niko, bre. Sediš da čekaš da neko drugi pohvali. Ma kada čekam? Kad je meni neko drugi nešto učinio? Sve sam ja. Pa ja nisam primetio da ti je činjeno, Bog zna šta, ali... Nije, pa nije. Jeste suprotno. Do zlo, da, to uopšte ne sumnjam, kako bi ti rekao za to. Ali dobro, to ti je dobro isto, zato što onda znaš što ti kao smernica. Krenem i onda kao, aha, ne tamo, a, ne tamo, i onda idem kući. Ja, da ti kažem, ja i dalje, evo, posle 17 godina karijere, nisam siguran šta mi je smernica, jer sam ja iz ove neke branše gde nije bilo mnogo nekih primjera šta i kako, zadnjih 70 godina ima nas trojica koje smo ovo radili, znaš. Da. A pošto su oni svi preminuli, onda ja nisam mogao da ih pitam ništa, znaš. Ima i toga. Tako da sam išao svojim putem koji je uglavnom pogrešan. Ali... A vidi, taj put je zapravo taj. Ja, znaš kako, ja se nekako vodim tim nekim svojim osjećajem. Čak i kad me, ali, kažu ono kao kad te nešto plaši, kao to treba da uradiš. Ja mislim da je to potpuno pogrešno. Jer ako te plaši, ti ćeš u bilo kom trenutku da staneš, zato što ipak će taj osjećaj nekako malo te skuta. Znaš da se tu misli na visinu i na lifting. Ma jok, to što glupo, šta ćete penješ na visinu? Šta će... Ja recimo ne volim visinu i onda ne idem nigde gde je visoko. Dobro, i to je pametno. To je moja politika iz Radovića. I zašto bi se ti maltretirao? Tako je. Ne volim Partizan, ne gledam uopšte. Radiš se ono što ti je prija. Ono što ti prija, to radi. Tako je, tako je. Večera si došla, ajde da razgovaramo o kratkom filmu Nova rasa. Da. To je u stvari, to su tri spota spojene u jedan, ako se ne varam. Ja sam to nazvala mini film dokumentarac. Dobro, dobro. Romštajn 1, 2, 3. Romštajn 1, 2 i 3. Romštajn je tvoja fora, tako je? Jeste, da. Meni se to mnogo dopalo. Smislila sam još jednu foru, ali ne znam da li da sad gore sa tvojim momcima dok sam čekala. Smislila si sa mojim momcima? Da, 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 jednu foru. Kao oni su smišljali neke viceve, ja sam već sam se preznojio. Okej, okay, dobri su vam vicevi, kao ja, mogu ja. Ajde, šta si mogu ja. Kako nazivaš sa P. Didijem? Kako? Kako nazivaš sa P. Didijem? P. Didi. I kad se skine, onda mu kaže šta ti je to, Didi? E, onda kaže Pi Didi, Pi Didi, Pi Didi. Znaš kao pu kad babi kaže Pi Didi. Sad će neko da nas ovde isproziva što se zezamo. Oće, nema već, zato smo došli. Da, ali ljudi dalje ne razumiju šta ja radim, evo, posle 17 godina. Ni mene ne razumiju šta ja radim. Kao ja više pričam nego što pevam, a ja sam pevačica zvanja. Pa dobro, ne šta, mislim, ja negde razumem, gledao sam tvoje nastupe u medijima, te kada ne pevaš. Potpuno razumem taj ugao iz kog ti pričaš i način na koji to donosiš, znaš, i mislim da je to jedna super nova energija koja može mnogo da pomogne da. Za tu vrstu problema s kojima se susrećeš ne samo ti, nego... Ne, ja bih to nazvala nekako generalno podizanje svesti o tome da smo svi ljudi i da su neke stvari stvarno glupe i primitivne i da ja time ne govorim da su ljudi glupi i primitivni, nego jednostavno da imamo izbor kako ćemo da gledamo na stvari. A nekako kako koračaš i kako nekako čime posipaš put, po tome i hodaš. Tako naravno, da meni je to nekako dobra stvar. I često me pitaju ko mi je PR, ko me savjetuje, šta sam sve pročitala. U stvari ja sam tako čudak od... Vidiš da ima i dobrih poremećaja. Nije li dobro, evo ja mogu kažem da smo imali direktnu komunikaciju, nikakav PR nije učestvovao. Da, nikada, niko, evo, direktno sve, sam, da. Ja bih došla posao, više emisija, ja bih kod vas, ja možete kod vas. Jeste, molim te, čika, ja nikad lakše nisam dobio broj telefona od neke ribe, iskreno. E, vidim. Hvala za ovo broj telefona, ne riba.
Šalim se malo, se vratimo na novu rasu. Da li već sam taj naziv, popiliki objašnjava šta je tema? Dovoljno sam bila vredna da u svaku pesmu... samo treća pesma sa Darkom Dimitrovim, Roma. Roma znači čovek. Da. Ona govori o ljubavi, ali opet kao o tom pojmu ljubavi mu... Sao Roma, to je... Sao Roma, to mi je jedna posebna... Da, ali nekako Roma govori o toj nekoj ljubavnoj priči, a zapravo to je moj omaž Esmi Redžepovoj, jer to ima veze sa njenom prvom pesmom. Kad je imala 16 godina. I nekako tu govori o toj romskoj kulturi i muzici, i gde jedan citat u spotu kaže: Rome vidimo kao jednu boju, a oni imaju toliko boja u sebi i oko sebe. Što je istina. Što je istina. Tako da ta pesma je posvećena tome. Sao Roma je pesma posvećena, ne znam, nekim predrasudama. Sad ti mene vidiš kako sam ja lepa ili riba, devojka, ali zapravo ima mnogo tih momenata kada ljudi ne vide Romkinje kao devojke. Kao bukvalno vide kao onako, lepa je zgodna, ali druga je rasa, ne zanima me, kao da gleda ne znam šta. Tako da ja nekako pričam o tim predrasudama i o tome kako god da sam ja lepa ili draga, uvek ima taj neki moment kad neko kaže nešto, ali kao, šteta, kao. Da ne kažem sad, jebolja. Ja ne mislim da to... Dobra je riba, ali da. Pojem te o tome da nekako... Ali ja sam rastao u Jerkoviću, tako da, znaš, mi nemamo... Verujem da si ti prošao sve što treba. Da sam odrastao sa Romima, ja sam to 100 puta ponavljao. Neću da računam da sad to... Ne, ja sam odrastao sa Romima, bukvalno kad sam imao 4 godine, išao sam kod mog komšija Afrima na sunet njegov. E? Sve je bio razapet šator iza zgrade, cijela faza. Nisi ti morao sunet da radiš ti to? Nisam, Bogu hvala, znaš. Bio sam beo i onda mi nisam... Nisu dirali, ali hoću da ti kažem da smo odrasli svi zajedno i nismo... Ali to jeste pojenta. Nismo se delili, znaš... Ja uopšte ne bacam to neku priču kao da je nešto to kao žalosno ili ovako. Ja pričam o tome normalno. Baš sam skoro rekla da li vama bilo šta čudno ili, ne znam, žalosno prikazuje Jennifer Lopez kada priča Jennifer Block. Apsolutno ne, nego skroz cool, seksi. Tako da mislim da je u stvari o tome kako predstaviš stvari. A ja imam toliko toga, imam više materijala od drugih, tako da... To sve loše što bi neko nazvao lošim, prevadeš u dobro i imaš toliko toga da možeš da budeš kreativan i praviš neke nove stvari. A Sao Roma takođe, izvinite što prekidam, govori o tome, znaš kako, ja imam sada 30, skoro 8, 37 godina, znači meni bi sad unuk trebao na fakultet da ide. Po tim nekim, razumeš, generalnim gledanjima. I onda, znaš kako ljudi vole da generalizuju stvari? Kao... Ja sam rodila dete sa 28. Znači, to je već ona jedna noga u grobu, nego ono... Već su svi digli ruke od tebe, da. Mumificirana. I onda nekako, znaš, ljudi imaju... Ja se sprdam na taj način, ali postoje određene neke kulture koje dalje praktikuju to udavanje i venčavanje maloletnih. Tako da mislim da je to samo određen procenat, a nije generalno. Pa da svi gledaju da svi Romi to rade. Apsolutno ne. Pa dobro, zaključak mase se uvek zasniva na predrasudama, odnosno uglavnom. Da, da. I moj tata je sa mnom u spotu. Ja sam kao mlada, cyber mlada, alien mlada. A on onako kao sav... On je igrač, plesač, svašta nešto, maneken bio. I sav je tako lud, uvek ima 2 sata. I onda nekako, kad je moj stilista njega video, je rekao, ja u čoveka ne smem da diram, moja čovjek je spreman, izvolite gospodine, snimate. I onda mi smo bukvalno ta predrasuda razbijena, kako izgleda tata, kako razmišlja tata i kako treba da izgleda mlada i da li ona uopšte mlada, ako to uopšte želi da bude. Da, ja sam, sad Afrim je ne izlazi iz glave, znaš, jer u stvari on mi je bio drugi komšija. Bliže su mi bili Čikazare i teta Katarina. Romska porodica isto. Čikazare je bio kapetan rečnog broda. I to su svi bili kao u naselju, ali još ti kažem, kada imaš takav primer, 70 i neki je tvoje razmišljanje o svemu tome. Ti si imao te primere koje su... Da, ja sam imao sam sve od do, ali imao sam jedan primer, recimo njihov sin, njemu je nadimak bio Kongo. I ja kad sam malo porastao, ja sam pitao što Kongo i dobio sam odgovor, i kako je crn, kod iz Konga je. I niko se nije vređao, znaš, i on je bio... Skroz cool, pa da, to je istina. A sad smo više fokusirani da ga ne zoveš Kongo, ali ne postoji nikakva integracija u društvu, nikakva briga, nikakav program, ništa, znaš. Da, da, da. Kako bi ti rekao, ja mislim da je vreme danas mnogo lošije nego po tom pitanju. Pa ja mislim da kada tako dobijem neke poruke i neke tako ispovesti dece i ljudi, da mi uopšte ne vidimo realnu situaciju i da možda sav taj neki moderniji način života je u Beogradu, a da okolo je sve kao pred 20 godina. I da zato sam ja, eto, kao kuma Prajda, bez problema stala ispred tih predivnih ljudi i rekla da ja želim da budem kuma Prajda. Naravno, oni su imali tako neki bojazan kao da li će prihvatiti, zašto ne bi? Da.
Također i tu, znači, što kažem... Šta radi kuma Prajda, majke ti? E, vidi. Zove se kuma Prajda. Gledaj sa njima, zezna se i oni mi tako kažu, eto ti ljubavi, super, to ti nije super, kao ti pesma, okej. Okay. To su onako kreativni ljudi koji čine svaku muzičku industriju i da mnoge pevačice ne bi znale da se našminkaju obuku bez njih, da. Ja znam. Ali ovaj, mislim da je jako bitno da priznamo koliko su ti ljudi uradili, da opet jako mi je neukosno da uopšte pričamo o tome ko s kim spava, ko šta voli, jer kad bi od nekih kao nas ovih normalnih ljudi čuli šta oni vole, mi bi bili jako zgroženi. Pa, ja tako mislim da seks, pogotovo ta vrsta opredeljenja, možda ne treba bude tema. I to više nigde nije tema. Ili kao, izmoriš li, ali ne moraš da mrziš. Ja sam dobila toliko nekih poruka, 9 kolena unapred ili unazad mi pljuju i svašta nešto. Jer kao, moraš da si ti lesbika, to je to. Rekao mi da je gospođo, ovako želim, ja mogu, ali nisam. Imala sam prilike, ali... Ne, nego mene, u suštini i da jesi, ne vidim šta bi to... Pa ljudi vole da žive tuđe živote, ali zato ja preporučujem da gledaju serije i da mogu to jedini život da žive, da ostale ljude puste na miru, jer mislim da je to sve okej. Jer nekako odmah se svrstaju da si ti kao negativac, Bože dragi. To ti je to, kao u onim filmovima. Uvijek je taj neko, uvijek je sve to kao nešto negativno, dok na kraju filma ne dokaže ne vidiš da nije. Da nije. Ja nisam, vidiš, mene nikad nisu zvali da budem kuma Prajda. Pa da, vidiš, to bi mora... Pitala sam da li može da bude muško. Ne, oni su kao time daju ovaj počast ženama. Aha, a nas ko šiša, šta je? Pa tako nekako. Dobro, ali ja i nisam, ja ne podržavam... Da ti kažem... Ali uvek možeš da budeš... Ne, ali ja ne podržavam Pride. Sad ću, on nikad nigde nikom nisam rekao. Ja ne podržavam Pride, mislim da je to... Kako ti kažem, ispaljen metak u pogrešnu metu, znaš, da ne rešava probleme, dat je Pride i tu se završilo sa borbom. Ali sam za to da se odobri gej brakovi. A znaš zašto to rade? Da se odobri u gej brakovima da možeš da usvojiš dete. I da mogu znači, da se posećuju. Stvar bih dao oni traže da se posećuju, kao, znaš, kada si jako bolestan i sad sam možeš... Znam, ti čim je brak legalan, onda može i sve ovo ostalo. I da naslede jedan drugog. Znači, oni su zbog toga primorani da šetaju. Inače, on njima ništa ne fali u klubovima da uživaju i da se zezaju. Ali oni to rade da bi, eto, vidljivi bili u zakonu. Pa, ja mislim da parada Pride postoji zato što nemaju ova osnovna prava koja su najvažnija. Pa samo zbog toga. Mislim da, jer oni to nazivaju kao protest. Pa dobro, jeste. A neće da se blamiraju da budu nego su fazovno džuska igre i kule. I da nisu se blamiraju nego su realno cool. Pa normalno pa da. Džuska. Ima tu primjera svakakvih i oni imaju neke primjere na kojima rade da li su okej. Okay. Svako društvo se uvek postoji i dobra i loša strana. Ali ja mislim da te neke osnovne stvari ako nam ne škode, a stvarno nam ne škode, mogu da im se daju. A realno, ko bolje može da ih razume nego Romkinja, tako? Vidi, ja sam... Ako razmisliš dva puta... Vidi, da. Ja znam o čemu oni pričaju, da. Ali ja nikad nisam gledala ni sebe na bilo koji način da je ovaj, to nešto meni kao prepreka. Čak i kad mi sad, na primjer, drug kaže, eto, moj najbolji drug, koji mi je ono kao moj muzički guru, a potpuno DJ i svašta nešto, on meni kaže, uvek mi je govorio. To me uvek onako... Zašto je čovjek ovoliko duboko razmišlja o meni? Kaže, ti moraš da se trudiš uvijek 10 puta više da bi dokazala da si tu u rangu s ovim ostalima. I da vrediš 500 puta više, oni će da kažu, pa to je normalno, kao svi znaju, kao svi Romi znaju da pevaju, su talentovani. I u stvari, eto, time sam možda ja kroz život dobila neke predasude o narodnoj muzici. Namerno nisam htjela to da radim. Da, to sad ti pitam da je... A znam to sve. Ali dobro, vidiš, sad počela da razmišljam kroz istoriju. Mislim, pevala sam ja svadbe u, dobro, u Parizu i u... Ne znam, muzika ne već, je, muzika treba se peva sve, pogotovo ako živiš od muzike, onda živiš od muzike i to je to. E, vidi, danas, ja sam baš rekla juče u nekoj emisiji, danas moraš da imaš mnogo para i da platiš sam sebi i svuda okolo da budeš zvezda. Danas ljudi koji žive od muzike nemaju vremena da rade sve ove fancy cool stvari i da izgledaju skupo i da, ne znam, uložu sve to. Biti zvezda košta mnogo, a meni je, na primjer, mnogo bitno da ja ne budem ničiji rob, ni nekog menadžera, ni sistema i da ja eto kao to radim i kao lepo mi je, a u stvari znam da se zadužila do smrti. Možemo da damo i savjet mlađima da uopšte nije bitno biti zvezda, bitno je nije srećan. Nije bitno biti zvezda, pa da. Pa postaneš nije srećan dokle god. U kom god trenutku to se desi, to je to. Ali nema razloga da kopaš dalje. Šta znači biti zvezda u Srbiji? Ja iskreno ti kažem, mislim, u Srbiji postoje 3 zvezde. Čola, Brena i Ceca. Da. I Brega kad bih hteo. Ali nema vremena Brigaga. Pa Bregu boli. Tojku fazonu. I mislim da je sve ovo ostalo ga vidim. Meni je sve Oliver Mandić, on je u fazonu, pa smo Brigao. Pa mislim imam da kod njega to dolazi i zbog drugih razloga. Dobro. Nije samo odluka u pitanju. Ali znaš šta, ja sam nekako videla da, sad ne govorim lično ni za koga, ali nekako ljudi žele da im ljudi zavide i ljudi žele da je kao, ja to vidiš kako je to. Ne prosipaju to neke priče kako je nešto sve fancy, kako je skupo, kako je... Kako žele tu neku zavist, a meni to ne znači biti zvezda. Ja volim da stanem na ulici sa bakama, dekama, da pričam i volim da me osjećaju kao svoje. Meni je to nešto što mi je drago. Što je čovjek uspešniji,
Evo, možda sam trebao da spomenem i Bajagu, ali pošto mi je on kao familija, onda ga ne spominjem. Nemoj. Misli ljudi da sam pristrasan, znaš. A, dobro. Ja njega mnogo volim. Da, on je divan. Znaš, on ide to, farmerke, majica, šeta po svom kraju, da. Normalnije, nema nikakvih ponova. Sasvim, to je zvezda, to je neko ko nosi velike talent, velika energija. Što je čovjek uspešniji, to je više cool, znaš. Ove što se, znaš kako kažu, nekad te uništi uspeh. U stvari onda taj uspeh nikad nije trebao da bude tvoj jer ti ne možeš da ga nosiš. Tako. A kad dođeš do uspeha, ja mislim da tek onda treba ta energija, ljubav da širi se i da se prenosi ka ljudima. Pa, moraš da daš drugima jer u suprotnom je sve uzalud. Pa da, ako ne deliš ni sa kim, onda je uzalud. I onda tvoj život nema smisla i onda krene droga, alkohol, gluposti. Ja mislim da svi moramo da budemo u balansu sa sobom i da radiš, da ti kažem, radiš onoliko koliko ti prija. Da budeš srećan. Ne uspešan, nego srećan. Tako je. To je po meni najvažnija stvar. Mora ti bitan za Eurosong. Piši mi ovde. 2022, 2023 i 2024. Ja kapiram da si ti rešila da ćeš da učestvuješ na tom takmičenju dok jednom ne pobediš. Nećeš. Bila sam prvi put. Ja bih mnogo volao da nas ti predstavljaš. Pa znam, ali mislim da treba još tu nekako da dođu neke stvari na mesto. Ovo sve što ja pričam i radim, to je nekako ja popločim teren da bi pustila svoju muziku. Jer moja muzika nema mesta za moju muziku. Čak i mnoge, evo, odbile su me sve izdavačke kuće. Stvarno? Zato što su rekli mi ne znamo kakva je vrsta muzike. Kao mi niko ne peva ovo što ti pevaš. A Zeina? Ja kažem, pa u Americi bi neko platio milione za to, a vi ovde odbijate. I onda ti to oni kažu, pa ti idi u Ameriku? Ne, vidi. Znaš šta je stvar? Ja mislim da ljudi ovde previše rade neku siguricu, su previše uplošeni i da previše gledaju sve materijalno i onda nemaju trunke ni sebe, ni kreativnosti, ničega. Mene je briga, zato što ja razmišljam da novac ne može da mi kupi sreću, a s druge strane potroši se kako god. A s četvrte strane, kad pogledaš, ne znam koja je strana, već treća ili četvrta. Da, tu si počela si da listaš. Kada pogledaš nekako, ako te vodi novac, mislim da nigde nećeš ni stići, ni krenuti i da ništa nećeš postići. Jer ja mislim da ta sreća u tebi ide kroz na milion drugih načina i ljudi su najveće bogatstvo. Tvoji ljudi i ljudi koji te voli, koji te podržavaju. I na kraju mi ti ne odgovori, hoćeš da nas predstavljaš na Eurosongu ili neće? Vidi, prvi put kad sam bila, pevala sam jazz. Ja sam imao reći vojitelji koji ne može da znaš kao već. Da, ne može da. A vidi, inače to radim, oni mi postave pitanje, ja im pretpostavim pitanje i zamenim. Mislim, jedina rade to svi, nego ja ipak sam, kažem, Rastu Jerkoviću, znaš to je. Vidi, znaš šta mislim? Mislim da prvi put kad sam pevala jazz baladu, da su ljudi bili u fazonu šta je ovo kao? Sala smara, pada stek po njoj, ona pa, razumeš. Ali zapravo ta pesma je jako komplikovana i jako kvalitetna. I to je bilo nekako postavka i moj način da ja krenem uopšte da me tako primete. Druga pesma je bila sve što je potrebno Euroviziji. Rumba je bila, ja mislim da je to najveći greh da nismo poslali rumbu. Ali ja sam razumela da su tu bile neke drugačije, eto, druge pesme koje su bile, eto, možda više za slanje. I to je okej, ja Luke Blacka volim i sve te ljude volim i prijatelji smo. A sa najboljom sam stvarno mogla da pariram Baby Lasagne. Da. Ali to se nije desilo. Tako da sam ja rekao, kada odlučite da ja budem ta... Što se ovako uvalo, ne sviđa mi se. Slobodno sedi kako hoćeš. Ja sam se uvalio. Nije, zaborala sam da poziram ko pevačica. Ma ne, brini mi šta. Kada budem bila ta za Srbiju, neka me pozovu. Ja ću imati ne jednu, nego 10 pesama, pa neka biraju šta ću ja da pevam. Sad prvo... Volala bih, znači, ali ne može. Ja mislim da treba pokušavaš, mislim da će moći sigurno u nekom trenutku. Pa znaš sad, posle svega odem ja opet kao se takmičim. Treba da ideš. Ići ću možda za 2-3 godine, ali sad ću da budem... Sad si prebacila, si vidi, bila si koliko, 3-4 puta, 3 puta? 3. 3 puta. Sad to je preveliki broj puta da bi odustala. Suviše si uložila da bi odustala. RTS je moja kuća, tako reći. Olivera je osoba koja je zajedno sa nama napravila celu tu platformu da neke pesme koje više nisu cool, da ljudi koji nisu cool su postali cool. I sad svi ovi drugi koji su navodno bili cool, jure na RTS. Znači, uradili smo veliku stvar, briga me za pobedu. Ne, dobro, ali možda ti Egipt i neki duet. Vidi, može me pozove neka druga zemlja i kaže, be, pusti u tvoju zemlju, daju ti našu zemlju. To ne bi bilo to. Nešto kaže, kao Romi treba dobiju svi špansko državljanstvo. Špansko? Da, to može. Romi? Da. Ja mislim da ste to sami izmislili. Ne znam, ali mislim. Uzi, ja sam se oživo slušao ste iz Indije, sad jedna Španija, gde je lepovi kao... Sajbaba ovo. Vidi, meni je sve okej. Meni je sve okej, daj što volim. Ali dvojno, ne odrećam se, ja sam Srpkinja. Pored svega drugog. I nekako jako bih volao da predstavim svoju zemlju. Jednog dana će to bude. Znaš kad imaš taj osjećaj da si to već doživao, 100%. Ja ti kažem, pravi pesme i idi tamo, prijavljuj se i to mora se desi kad tad.
pa bit će, pa makar bila ko ona baba iz Španije. Što ti briga, nikad nije kasno. Ako si ti to htela, kad god da se desi, to je super. To treba tako... Neka bude, evo ja sam sa. Ali ne forsiram. Kad forsiraš, ne desi se ništa. Kad ako pustiš, briga, on sve dođe. Pričamo o muzici i sad spomenula si da niko nije te da objavi tvoj album. Mi ćemo večeras da imamo jednu zanimljivu situaciju. Da nećemo peva možda moj album. Ne, pevaćeš sam Tinu Turner, ali da ljudi znaju samo da nije sad kao da ja ne dozvoljam da ti izvodiš svoju muziku. Ne da mi on je rekao da ovu pesmu niko neće. Ja sam hteo da izvedeš nešto što do sad nisu ljudi čuli od tebe ili su zaboravili. Možda je bilo u vreme operacije Triumf, ali... Vidi, ja mislim da si ti jedina osoba koja je to pogodila. Šta ja u tom trenutku mislim, kao da si osetio. Ja sam celo moje detinjstvo pevala Golden Eye, Tinu Turner. Uvijek sam prišla, ja ću da pevam to. Mi ćemo na kraju ove emisije da čujemo Golden Eye od tebe i da ljudi vide šta ti sve umeš. A onda sam ti rekao za jedno, dve, tri nedelje kad tebi bude odgovaralo, da dođeš i da izvedeš svoju pesmu i da znaš, bez obzira šta se priča o meni, priča se svašta, ne znam da ima neka emisija u kojoj je više bilo romskih umetnika nego u ovoj. I uvijek su dobrodošli. I to duguju Afrimu, Čekazaretu, Katarini i ostalim mojim prijateljima iz Jerkovića. I to će bude tako dok god ja radim ovu emisiju. A ja zadržavam pravo, se zajebavam otvoreno sa vama. Znate da nemam loših namera. Ja neću drugačije. Zaista, meni nije zanimljivo. Onda smo se to dogovorili. Da pozovemo sve onda da pogledaju Nova Rasa na YouTube-u. Molim vas, koju kameru da gledam. Molim vas, vidite na YouTube. Jel algoritam ne prepoznaje film od 10 minuta? I onda nekako teže ide. A ja neću to da plaćam zato što će da bude realno. Ali mogu da platim. Tako, ne, mogu svi da dođu. Znaš kako sad svi preko noći imaju 3 miliona? Ma nemoj se te reći što ti briga. Nek dođe ljudi da vide šta radiš. Meni je bitno da njih napravo, pezve je bilo. Darko Dimitrov, Marko Drežnak, Ljubo, njega svi znaju. On je zaista, znači, to su ljudi koji su, eto, moje pleme, što bi ja nazvala, i stvarno su divni. I mnogo sam ponosna na sve ovo, pa makar to videli samo ja i moja porodica, preponosna sam na pesme i na sve. Ne, bit ćete okej. Vidjet će ko treba, nemoj da slušaš uopšte. Na kraju misliš da nam pevaš, meni sad dolaze komičari da uradimo ovo i da pozovem sve ljude. Ali oni su dobili otkaz posle ovog mog vica. Oj, ne, oni će da dobiju otkaz na kraju emisije. Mi prvo završimo posao, pa onda ja delim otkaz. Pa ipak sam ja i producent, majko, moram da razmišljamo sve. Izvršni, ti to završiš i izvršiš. Kako, obično sam ovim divnim ljudima s Blic televizije da će da dobiju epizodu svakog petka. Tako da, ne mogu sad da lažem, bit će da sam naš. U svakom slučaju, Nova Rasa na YouTube-u, pronađite, pogledajte. Zena je glavna glumica, pevačica, rediteljka, producentkinja. Čistačica i babasera i sve. I sve, a na kraju ove epizode bit će i Tina Turner. Draga, mnogo ti hvala što si... Hvala tebi, divni. Drži palče ovim komičarima. Nadam se da ih nisi upropastio. Ne, divni su, one su stvarno divni. Sjajni, sjajni. Dobro, komičari su tu, gospodo, dobro reče. Johnny nije tu, on ima neke obaveze. Da, Johnny. Obično on ne vidi nas večeras, mi ne vidimo njega. Tako je. Evo, mi smo načuli da su spominjene neki otkazi sa Zainom. Šta? Da su spominjene neki otkazi sa Zainom. Ko spominje otkaze? Nije, to nije istina. Ja vas da otpustim. Da, ne znam. Tamo sam teo da ga pohvalim i nove načine. Ja bih pre otpustio sebe nego vas. Nemoj, molim te, brate. Ozbiljno ti kažem. Čak ozbiljno razmišljam o tome. Majke mi, da dam sebi otkaz i da ostavim sve vama, ja da uzem pola plata sam. To nije loše. To nije loše za njega. Čekaj, nije loše za njega, mi ćemo morati da radimo više. Ne, drugu polovinu moje plate i podelimo. Da, ali imamo drugu polovinu njegove plate. Pa znali, morat ćemo da radimo i za njegove. Pa da, ali to je 50 evra svakom. Ja, čekaj, vidi, ovo je srpska priča, brate. Evo love, nećemo da radimo jednog. Evo para, nećemo da radimo. Ne, nećemo da radimo tvoj posao. Evo, šta smo naučili prethodne... Znaš ti koliko je pola moje plate? Nisi lud. Šta smo naučili prethodne nedelje? Da je Srbija Mohamedu bin Zajedu kao druga kuća, tako da ćemo mu uskoro plaćati stanarinu. Da je predsednik zaključio da država prosvetnim radnicima duguje izvinjenje, tako da će doći do povećanja izvinjenja. Da je u Bosni i Hercegovini moguće da pobedi kandidat koji je u zatvoru, jer je čovek na svom mestu. Da je posle Tamare Vučić najbolje da pošaljemo u Keniju Marka Đurića i Ivicu Dačića, jer su Timon i Pumba najbolji za Hakuna Matata. Da i slep čovjek vidi da ako pohvališ predsednika možeš da digneš hotel na sred nacionalnog parka. Dobro, ćemo da igramo ove naše igre komičarske. Ovo je ono kao kad Bane želi da danas značaju da se desilo nešto što nije dozvoljeno, a ja se pravim lud, znaš. Da. Sve je bilo regularno, neophodno je da Bane unese mikrofon i zato sada
Bane unosi mikrofon! Bane, stari prevarant. Sve bolje, bolje. Vidi ga, zgazio tri koraka, zgazio u CCN studio, samo da bi ja morao duže da se derem ovdje. Znaš. Ali nema veze. Gospodo, igramo prvo rečenicu iz udžbenika istorije da je pisao Vesić. Udžbenik istorije da je Vesić. Udžbenik istorije, a da ga je Vesić pisao. Beograd je mnogo puta rušen, a najviše tokom obnove. Pisao, ne snimio glasom. Nemanjići su profitirali od rudnika, ali su prethodno eliminisali svu opoziciju. Rečenica iz udžbenika istorije da je pisao Vesić. Revolucija je izbila zato što kralj nije imao televiziju da narodu prenese kako se dobro živi. Gavrilo Princip je samo želeo mir i stabilnost, ali se i naoružavao za svaki slučaj. Neron je zapalio Rim da bi investitori izgradili još lepši Rim i to je primljeno sa oduševljenjem. Rečenica iz udžbenika istorije da je pisao Vesić. Nije to baš kao što se predstavlja. Draga i Aleksandar prosto nisu trebali da se naginju kroz prozor. No, Bože. Rečenica iz udžbenika istorije da je pisao Vesić. Srpsko carstvo se urušilo jer nije imalo gondolu. Luk i strela su se koristili pre 9000 godina. Mi danas luk koristimo za ćevape, a strela Valjevo. Rečenica iz udžbenika istorije da ga je pisao Vesić. Ne zna se kako se ranije odvijao transport, ali na sreću je pre 3500 godina pre nove ere Sabljozubi Vučić izmislio točak. Ne sme ništa protiv vlasti. Jesi vidio logo? I onda je Aleksandar Vučić od svog rebra napravio Srbiju. Rečenica iz udžbenika istorije da je pisao Vesić. Prvi carski rez u Srbiji je upriličen na Vidovdan 1389. godine. To je istina, je. Bez epidurala. Istina su. Tog 6. aprila 1941. Luftwaffe je mnoge lokacije oslobodio za gradnju na dosta efikasniji način nego što mi to radimo trenutno. Rečenica iz udžbenika istorije da ga je pisao Vesić. 23. aprila 1815. godine je podigao ustanak u Takovu srpski knjaz Miloš, ali tad još uvek nije bio kisela voda. A najsmešniji događaj u srpskoj istoriji je činjenica da sam ja postao ministar. I to je prosto tako. To je jednostavno tako. To je jednostavno tako. Dobro, to je sve. Imaš nešto? Nemo, a? Vi ste mi rizična klupa, znaš. To. S vama mora proverim dva puta, znaš. Dobro, idemo dalje. Rečenica koju možeš reći za srpski fudbal, ali ne i tokom seksa. Dakle, možeš reći za srpski fudbal, ali ne i tokom seksa. A i što je traljavo, ali nešto nema niko ni da gleda. Možeš reći za srpski fudbal, ali ne i tokom seksa. Pazi, ovo rupa do rupe, pa povredit će se neko. Pa ovo je kriminal. Možeš reći za srpski fudbal, ali ne i tokom seksa. Moja žena ne voli da gleda, ali meni da učini. Čekaj. Ma nema šanse da ovo uđe. Možeš reći za srpski fudbal, ali ne i tokom seksa. Ma ne sviđa se ni njemu, nego Arapi plaćaju baš dobro. Da! Hoćemo VAR pre ili posle? I pre i posle. Možeš reći za srpski fudbal, ali ne i tokom seksa. Ua, pederu. Izvini, ali to može i tokom seksa. E, jebiga, ode primicač. Rečenica koju možeš reći za srpski fudbal, ali ne i tokom seksa. Sad će Pixi da dođe do Kenja. Trebao je ranije da ga ubaci. Možeš reći za srpski fudbal, ali ne i tokom seksa. O, vadi ga, bre, vidiš da je prso. Jao. Dobro, dobro. Redovno nas pune. Čekaj, ja ću.
Pa, vale, i demonja možda igra pozadi. Nekog stopera dobrog, nemoj da si odmah... Moramo dosta toga da uradimo, da ga malo dignemo. Dobro, imamo još jednu, Bane, imaš ti jednu, ajde. Ajde, Bane, Nado naša. Lepo mi je rekao, kum, samo ćeš da baciš pare. Dobro, je to sve? Da bi igra bila regularna do kraja, neophodno je da Bane iznese mikrofon i zato sada uđi dva koraka u studio. Bane, iznosi mikrofon! E, rudar razvalio mladost. Dobro, rubriku stigla me pošta, krećemo u pišta broj 5. Something in my eyeball, I can't see. His eye? Yeah. It's probably a lash. Šta bi uradio? Mesto broj 4. Da. Mesto... Nema ušta ni upala, da. Mesto broj 3. Avet. Čukamo! Ode, baču. Ode i patik. Mesto broj 2. Meni se ovo nikad nije desilo. Evo, znam se. I mesto broj 1. Ja skal på jobb. Jeg er allerede for seg... Pobednički video poslao je Vlada Popović iz Izvora. I on će dobiti Iceboard sat, moj brat od tetke. Ukoliko želite, budete deo rubrike, stigla me pošta, pošaljite fotografiju ili video na wcposta@gmail.com. A sada vas pozivam da čujete Zeynu, koja peva pesmu Tine Turner, Golden Eye. On the water, more than darkness in the depths. See him surface in every shadow. Oh no, when I feel his breath, golden eye, I found his weakness. Golden eye, he'll do what I please. Golden eye. Time for the sweetness, but a bitter kiss will bring him to his knees. You never know how I'll watch you from the shadows as a child. You never know how it feels to be the one who left behind. Has come, and the time's not on your side. See him move through smoke and mirrors, feel his presence in the crowd. Other girls, they gather around him. If I had him, I would. Golden chains take to him to spot. Golden eye, I show him forever. It takes forever to see what I've got. You never know how I was you from the shadows as a child. You
Hvala svima što ste nas gledali. Sutra uveče na ovom istom kanalu u 21.30 Četiri po muškarca sa Ivanom Ivanovićem. I ne zaboravite, braće i sestre, sami smo krivi za sve što nam se dešava. Laku noć, prijetno.